nastupaš u magazinu? Da, na moje veliko zadovoljstvo i drago mi je svaki put kada pevam u svom gradu. A šta beogradska publika večeras može da očekuje? Uvek dobra pesma, dobar provod i to je ono najbitnije od svega. Poruka večerašnjim fanovima? Večerašnji fanovima, budite dobri, bit će jako dobra zabava, volite se ljudi i naravno